Palačinke su skoro spremne. Sad ću sve uspremiti. Hajde da ih pojedemo dok niko ne vidi. Ukusno. Ali sad će se znati da smo mi sve pojeli. Neće, sad ću sve popraviti. Napravit ćemo novu palačinku i niko ništa neće primetiti. To je to. Sad ću je prevrnuti. Vidi kakva smešna ispala. Šta radite ovo? Ovo nije moja palačinka. Pošto toliko volite da kuvate, najavljujem izazov. Hello! Nadam se da ste spremni. Morate napraviti palačinku u obliku Sunđer Boba. Ko bolje uspe, dobit će nagradu. Ali nemojte zaboraviti na vreme. Brzo će to uraditi. Idemo. Prvo ću nacrtati oči. Onda zubi, osmeh, telo. To je to. Wow, odlično joj ide. Ostaje samo da prevrnem palačinku. Ja sam profesionalac. A šta ti sadiš? Jel, zagledala sam se u Nancy i zaboravila na sve. Prošlo je toliko vremena i ja nisam ni počela. Moram se ubrzati, inače neću stići da završim na vreme. Još malo. Izgleda da sam uspela. Da vidim kako je spalo. A vreme je isteklo. Da vidim šta ste napravili. Joj, kako vruće. Britney, kakav čudan Sunđer Bob. A šta je kod Nancy? Oho, kakva lepa palačinka. Baš ono što treba. Čestitam. Wow, cool. A vreme je da se istuširam. Stavit ću što više pene. Jako zabavno je se tuširati sa takvim sunđerom. Opet promašaj. Hajde ponovo. Joj, pa šta, jednom si pobedila? Pogledajte kakav veliki medenjak. A veoma je mirisan i ukusan. Počnite da spremate. Napraviti palačinku u obliku džumbirka uopšte nije teško. Lako ću uraditi to. Baš je lep. Hej, nemoj da gledaš. Nisam ni htjela. Znaš šta? Ako završiš brže, to ne znači da ćeš biti bolja. Ovaj put planiram da pobedim. Jo, šta je sa testom? O, imam ideju. Napravit ću ne samo džumbirka, već celu sliku. Nacrtat ću mu kuću, travu, obojit ću pozadinu i to je to. Mogu prevrnuti. Ispalo je cool. Džumbirko kaže da je vreme isteklo. Završavajte. Ja ću biti prva. Moja palačinka je prelepa. Vrlo dobro. A šta je kod tebe? Ja imam celu sliku. Oho, to je remek delo. Evo tvoje nagrade. Kako je sladak, mirisan i ukusan. Oduševljena sam. Mogu li ja dobiti malo? Pa dobro, ali samo malo. Hvala. To je zaista ukusno. Brani se, nema šanse da pobediš. Bolje se predaj. Što je to? Idemo na sletanje. Eto koga morate nacrtati. Počnite, a ja ću vas posmatrati. Cool, želim da pobedim. A vreme je krenulo. Počinjem. Hej, i meni treba žuto testo. Kako da ne, ja sam ga prva uzela. Sad ću sve brzo nacrtati. O, šta ja da radim? Dobro, uzet ću crno i nacrtat ću prvo detalje. Odlično mi ide. Sad mu moram nacrtati odelo. I meni treba plavo testo. Pa ne, ovaj put ću ga ja uzeti. A ti uzmi drugo. Odlično mi ide. Dodat ću ruke, obojit ću oči i telo. Šta ja da radim? Treba mi plavo testo. Pa dobro, ja ću onda uzeti zeleno. Devojke, vreme je da mi pokažete šta ste napravili. Sad ću prevrnuti svoju palačinku. Odlično, gledajte. Jo, moja palačinka nije nešto. Ali nadam se da će proći nekako. Da vidimo šta je kod tebe, Nancy. Znaš što ne liči baš na malca? Svaka čast, Britney. Odlično. Pobedila si. O da, pobeda. Britney, hvataj svoju nagradu. Wow, kako je cool. Vidi kako me. Baš smešno skače, jel da? Probaj. Devojke, vaš sljedeći zadatak.
Počnite i nemojte zaboraviti na vreme. Treba će mi crvena. Probat ću malo. Baš ukusno. Pa dobro, krećem da radim. Mislim da mi odlično ide. Pitam se, a šta Nancy radi? Ja sam najbolja u upravljanju palačinjaka. Prvo ću nacrtati gornji deo. Odlično mi ide. Ovako. Sad treba samo nacrtati noge. Devojke, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste napravili. Kako to? Još nisam završila. O, smislila sam nešto. Gledaj, ja imam noge, a ti glavu. Shvatam. Hajde da spojimo naše polovine i dobit ćemo celu sliku. Super. Spremni smo. Jao, bravo. Čestitam, nagrada je vaša. Super, hajde da otvorimo. Moja omiljena čokoladna jaja. Baš me zanima koju ću igračku dobiti. Ali prvo čokolada. Obožavam je. Baš ukusno. Da vidimo šta sam dobila. O, kod mene autić. Super. Trkački sportski auto. Pazi. O ne, nesreća. Sad ćete vidjeti nešto zaista cool. Kako vam se sviđa ovaj auto? Baš je dobar, zar ne? Onda šta čekate? Krenite. Bez problema ću nacrtati auto. Sigurna sam da ću pobediti u ovoj rundi. Vidi, Nancy, odlično mi ide. Kako da ne? Ja ću nacrtati 100 puta bolje. Gledaj kako se to radi, Britney. Malo crvene boje, onda žute. A još treba napraviti naočare. Super. Sigurna sam da ću pobediti. Nemate više vremena. Pokažite svoje palačinke da vidimo šta ste napravili. Jao, bravo, Britney. A šta ti imaš? O, kako zanimljivo. Čak si i naočare napravila. Pobedila je Nancy. Super, kakav lep auto. O, Britney, šta to radiš? Joj, moji zubi. To je igračka, a bombone su unutra. Vidi, u gepeku su. Prelepo. Vidi kako mogu. Ukusno i zabavno. Vidim da jedva čekate da počnete. Okej, morate nacrtati ovaj sočan i ukusan hamburger. Požurite, devojke. Vreme je krenulo. Sad ću brzo nacrtati taj hamburger. To je baš lako. Prvo lepinja. Britney, šta sediš? Upravo si, moram da počnem. I ja ću prvo napraviti lepinju. Šta ide dalje? Tačno, paradajz. Spremit ću sve sastojke hamburgera odvojno, a zatim ću sastaviti hamburger. Dalje ide sos. A sada sir. Ovo baš liči na pravi hamburger. Sada ostali slojevi. Sada pljeskavica. Salata. I donja lepinja. Moj hamburger je spreman, samo ga treba prevrnuti. Izgleda ukusno. Šta to radiš? Nemaš ti pojma. Gledaj. Sastavit ću hamburger i bit će kao pravi. Spremni smo. A jao, da. Vreme je da proverim vaše radove. Nancy, super. A kod tebe? Pa to je pravi hamburger. Uzmi svoju nagradu. Čestitam. Jao, kako je ukusan. Da ti dam? Ne, i onako je mali. Pa dobro, ali ipak ću pojesti hamburger. Mada ne bih bila protiv da se zamenimo. Pogodite šta imam tamo. To je mali zec. Jo, kako lep. Hajde da počnemo. A ja ću se poigrati sa njim dok vi crtate. Ja sam spremna. Moram osvojiti nagradu. Okej, počinjem. Bitno je sve raditi bez žurbe. Prvo treba pažljivo nacrtati obris i detalje, a zatim to sve obojiti. Da, odlično je ispalo. Profesionalni rad. A šta je kod Nancy? Bitno je pronaći dobar ugao. Ne pomeraj se, zec. Sad ću nacrtati tvoj portret. Duge uši, njuška, nos. Sad ću pažljivo sve obojiti, a zatim prevrnuti.
Odličan, zec mi je ispao. Jesi vidjela, Britney? Hajde da vidimo šta ste napravili. A Britney, da vidim tvog zeca. Pa, ne liči mnogo. A kakav je tvoj zec, Nancy? Jao, divan je. Pobedila si. Jao, kako je mekan i sladan. Hajde da mu damo šargarepu. Dušo, jesi gladan? Vidi kako smešno jede. Prijetno. Jel vam se svidio izazov? Onda subscribeujte naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.